Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na tradicionalnu dodelu Zlatne šolje 24 minuta za 2016. godinu. Iza nas je jedna bogata, uzbudljiva, srećna i pre svega uspešna godina. Godina u kojoj je prvi put u modernoj istoriji zabeležen suficit u budžetu. Prosječna plata je prešla 400 evra, pa se posle vratila. Ali da je prešla, prešla. Pa se vratila. Izgrađeno je više kilometara autoputeva nego u Nemačkoj za vreme Tita. Ukorićeno je najviše reka i to, gledaj što lepo ukorićeno. Sagrađena je prva kula u Beogradu na vodi. Dobro, prvih 10 spratova. Ali i tih 10 spratova predstavljaju najviše džigljanje jedne zgrade u novijoj istoriji. I bit će prelepo osvetljeno sa oba mosta da se vidi. Napisan je najduži ekspoze u istoriji dugih ekspozeova. Pa je zatim skraćen, pa još malo, i na kraju ga je smandrljio za nekih 3-4-6 sati. Obezbedili smo čak 6 potpuno novih, starih, retro, old-timer MIG-ova. I to potpuno besplatno za samo 180 miliona evra za remont. I što je najbolje od svega, ova i ovakva godina konačno se, hvala Bogu, završava. Dobrodošli u Zlatnu šolju 24 minuta! U trenucima radosti i slavlja poput ovog, ne treba da zaboravimo i sve one koji, nažalost, nisu više sa nama. Ako ćemo po nečemu pamtiti 2016. to su upravo brojni odlasci slavnih. Evo samo nekih koji su otišli. Svima će nam nedostajati. Ivan Tasovac. On je sad na nekom lepšem mestu, jer sve je bolje od aktuelne vlade. Čak i filharmonija. Prisjetimo se njegovih najmudrijih reči jednim minutom ćutanja. Dobro, dosta. Srđan Verbić. Prosveta je odavno na izdisaju, a odlazak Verbića ju je i definitivno pokopao. Zoran Babić. Seo je u vazduplohov i odleteo pravo u Ledengu. Slobodan Boban Pajtić. Ko to beše? Da nije onaj Riđi? Ne, to je Đilas. Da nije onaj Tršavi? Ne, to je Lutovac. Pa dobro, u svakom slučaju, nećemo ga zaboraviti. Velimir Ilić, eto, ode i on, što bi sam rekao, u p***u lepu materinu. Ali, što bi rekao predsjednik, dosta ovog parastosa, hajmo mi ono naše, fantastična četvorka analitičarki večera sa nama, Tamara Skroza! Ida Prester! Mirjana Karanović i Biljana Srbljanović. Ali pre Zlatnih šolja, jedan zlatni blok reklama. Ne menjajte kanal, tamo sigurno neko nešto peva. I to verovatno loše. I ja ću posle, vidjet ćete. Nema vremena za gubljenje. 15 kategorija je pred nama, 4 fantastične analitičarke. A prva je već treći put u našem studiju. Dame i gospodo, novinarka, i to kakva, Tamara Skroza! Ćao, dobrodošla. Tamara, po čemu ćeš pamtiti ovu 2016. godinu, osim po nastupu u ovoj fantastičnoj emisiji? Po napretku, prosperitetu, sreći, radosti, osmehu. Na svim licima oko nas. Malo da se našalimo. Da, po tome, uglavnom. To mi je prva asocijacija. Hvala lepo, pozitivno za početak. U prvoj kategoriji vidjet ćemo ono što najviše mami publiku. Čak i ako film nije bog zna šta, a ima to, onda i dalje neće biti bog zna šta, ali barem ima to. Ne, nije Sergij Trifunović. Prva kategorija, specijalni efekti. Specijalni efekti. Dragan Marković Palma iz Rusije s ljubavlju. Ja sam poslao poziv ambasadoru i on mi je rekao da to u tradiciji ruskog naroda daleko bilo kao kad neko umre. Čedomir Jovanović. Povratak u budućnost 2. Aleksandar
Aleksandar Vučić, kad Vučići utihnu. Što vi kažete na takve izjave? Je li to mešanje u unutrašnje stvari? Pa ja... Bolje da ne odgovaram šta mislim. Dakle, Rusi masovno staju na hoverboardove i dok si rekao stižu u Jagodinu da vide voštanog Putina. Eto, mi smo ove predloge složili u jedan. A koji je tvoj favorit od ovih predloga? Uvek samo jedan čovek za mene, Vučić. Zašto baš Vučić? Pa, to je jedna ljubav neopisiva, ne znam kako da vam kažem. Pa u kontekstu Vučića ne možemo, mislim, ne možemo uopšte da stavimo ni Palmu, ni Čedu, ni bilo koga, koliko god se oni trudili, oni ne mogu njemu ni da se primaknu. Dakle, Vučić tim jednim svojim š kaže više nego Palma sa 1000 reči. Druga kategorija je ljubavni film. Ovde imamo četvoricu nominovanih, a kuriozitet je da se sva četvorica bore za srce jednog čoveka. Ljubavni film. Velimir Ilić. Čudesna sudbina Velimira Ilića. Aleksandar Vučić, pa sto mesta pravo, prazno, pa dole neki drugi. Aleksandar Vulin. Lude godine. Konačno može da kaže, imamo čoveka koji nas vodi, imamo Vučića jer smo ga mi hteli, jer smo ga mi izglasali, nisu nam ga doveli. Doktor Slobodan Popović. 9,5 milimetara. Moramo dati kao pomoć njemu na njegovom putu bolje i naprednije Srbije. Svakoga minuta, svakoga sekunda, svakoga milimetra. Tu smo uz vas. Nenad Lalatović. Ljubavni život Budimira Lalatovića. Ja, pogledajte, gospodin Vučić, na koji način vodi našu državu. Jedan fenomenalan način. On treba da nam bude primer svima. Kad jedan Vučić, koji ja jako, jako cenim i poštujem, ja nikad nisam pričao njemu, niti želim da pričam, niti ja nešto njega tražim, tamo posle. Ali kao političar ga jako volim. I volio bi da vlada Srbijom još 50 godina. Lepo, emotivno, emotivno. Tamara, da li je ljubav samo reč i ništa više? Da li se ljubav isto čita i piše? Ili tu ima i nešto konkretno, opipljivo, brate, nešto od čega može da se živi, napreduje? Pa zavisi iz kog ugla gledati. Ja prvo mislim da bi ovde trebalo preformulisati koncept, kolega Kesiću. Dobro. Dakle, ovde postoje tri strane. Ovo je sve ljubavni trougao. Mm-hmm. Dakle, ovi ljudi koji istinski pate, oni svom voljenom biću daju poeziju, poetiku. Da. On njima daje poslove, daje im titule, daje im pozicije. A nažalost, ono što je konkretno i opipljivo, bude uvaljeno nama. Iako mi to ne želimo. Bez pripreme, bez predigre. Ali to je tako. Čemu bi sve ove lude, zaljubljene političarske glave trebalo da posvete svaki minut, svaki sekund, svaki milimetar života? Mislim da bi pre svega trebalo da nađu pomoć, zato što njima zaista nije lako. Mi svi znamo vrlo dobro koliko je teško voleti. Pa bila ljubav uzvraćena ili ne uzvraćena, to vas razdire. Vi ste videli ovog čoveka koji jedva izdržava. Dakle, mislim da bi pre svega trebalo sebi da nađu pomoć, napredovala i medicina i farmacija i tako dalje. Ali ako ni to eto ne upali, mislim da bi možda najbolje bilo da objekt svoje ljubavi voljenog uzmu pod ruku i da svi zajedno odu u banju, recimo nekako. Hvala lepo. Toliko o melodrami i ljubavi, a sada ono zbog čega smo se i okupili. Komedija! I pada, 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 šta to pada? Pada, pada! Kad su noge pale vlasti, pa ćeš i ti, dragi vlasti. Ne, ne, režija, molim, nisam rekao tragikomedija, već komedija. Evo šta je bilo najsmešnije u 2016. Komedija. Čedomir Jovanović. Lažov, lažov. Žuljevi, ruke. Sve što mi škida. Ja sam to zaradio. Nije niko drugi. Evo moje. Ajde. Jesu žuljevi? Jesi to kopija redara. A? Aleksandar Vulin. Leteći cirkus Aleksandra Vulina. Hvala, veliko. Sad čestitamo to je prepoznat, tako sam i mislio. Čedomir Jovanović. Oliver Twist. Da nas ovde najskromniji. A ne bahati i neodgovorni. Evo, videli smo
Čeda ovde dominira u broju nominacija, ali obrni okreni, Vulina ima više, pa šta da radimo? Tamara, koji je tvoj favorit u ovoj kategoriji? Iako je Vulin u svim inkarnacijama neodoljiv, ipak Čeda i Žuljevi, ipak to je zaista neopisivo, neponovljivo, to mora naprosto da se vidi. Žao mi je jedino što kamera nije zoomirala da mi vidimo kakvi su ti Žuljevi i kako težak život vodi. Od čega bi on mogao da dobije Žuljeve? Pa ja pretpostavljam u teretani. Jedino to, da. Ali mislim, to je teško. Pretpostavljam, makar da je teško. Serije u posljednje vreme preuzimaju primat nad filmovima. Prošlu godinu obeležila je serija u kojoj ima akcije, politike, misterije, velikih žutih gumenih životinja i što je najvažnije, niko i dalje ne zna ko je ubica Udžerica. Serija Breaking Hercegovačka. Danilo Jerenić iz Beograda na vodi i gradonačelnik Beograda Siniša Mali kažu da ne znaju ko su ti ljudi niti bilo šta drugo. Bagere i ljude sa fantomkama i bejsbol palicama koji obezbeđuju rušenje, po svemu sudeći, niko od državnih organa nije video. Pravo je, ministar, da se na uskoro takve stvari ne pitaju, imate zvanično saopštenje grada Beograda. Dakle, država, siguran sam da ne stoji. A ako stoji neko, taj je kompletan idiot. I taj treba da odgovara. To umjesto su došli u po bela dana kratkim građevinskim mašinama to da poruše. Uopšte ne razumijem kome je tako nešto bilo potrebno. Urađeno je nešto što ne sme da se ponovi i iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu. Breaking Hercegovačka. Tamara, da li pratiš ovu seriju i šta očekuješ od sledeće sezone? Serija je izuzetno uspešna, pokazalo se, i zato od sledeće sezone očekujem da se mesto snimanja promeni i da se serija snima širom Srbije. Mislim da je to apsolutno neizbežno. Sve govori u prilog tome. Odlično je prošlo u Beogradu, pa idemo dalje. Odlično je prošlo u Beogradu, idemo dalje da pokrijemo celu Srbiju, da sve budu ruševine, da svuda gradimo, da se svuda podiže, da procvetamo. Svakako da je kompletan idiot obeležio ovu godinu, jer je uprkos svom kompletnom idiotluku uspeo da privuče najviše medijske pažnje. Koji bi običan idiot to mogao da uradi? Da dovede do građanskih protesta, da njegov zaštitni znak, ona fantomkica, postane jedan od najprepoznatljivijih simbola ove vlasti i zato dodeljujemo večeras jedno specijalno priznanje. Kompletnom idiotu. Red je dodeliti mu zlatnu šolju, jer sigurno je mnogo zadužio državu, čim do sada već nije pušten niz šolju. Evo specijalnog trofeja za našeg kompletnog idiota. Biće mu uručen vrlo brzo, čim se istraga završi, da se malo našalimo. Dame i gospodo, i u 2017. čitajte šta piše Tamara Skroza. Hvala, draga. Naša sledeća analitičarka prvi put je u emisiji. Hteli smo i ranije da je zovemo, ali uvek imala neki porođaj. Ovaj događaj. A dobro, porođaj. Dami i gospodo, pevačica benda Lolo Brigida, Zagrebčaka iz Beograda i Beograđaka iz Zagreba, Ida Presten! Izvoli. Ja moram s torbom. Tu sam u timu na crknem od smijeha. Izvoli. Ida, dobrodošla. Hvala. 2016. godina nije bila baš godina najboljih srpsko-hrvatskih odnosa. Hoće li sledeća biti bolja s obzirom da mi sad imamo i migove? A migove imate. Radi tih vaših srpskih migova i namigivanja, puno nas Hrvatica je došla i zaglibila ove zemlje. Tačno, hvala lepo. Naša sledeća kategorija je iz tvoje oblasti muzika. Šta se sve sviralo i ko je šta pevao u kategoriji najbolji musical? Musical. Bogoljub Karić, Sibirski berberin. Da je čovek tu da voli znaj i da tuga prođe kao tren, volim neko, volim Srbiju. Milorad Dodik i Bog stvori kafansku pevačicu. Ne može nam niko ništa, ja ću svojom sudbine, mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Crnogorska skupština, Milo na pjenu od mora. Ja
vladika Arsenije, isterivač đavola. Ida, reci nam, koji je tvoj favorit među ovim predlozima i čije su dobre Donje Lage? Težak je baš izbor. Mislim, 2016. je bila stvarno teška godina za muziku. Napustili su nas Prince, George Michael, David Bowie, Leonard Cohen. Njih je Bog uzeo sebi, a nama je ostavio Miodraga, Bogoljuba i ostalu ekipu da ne zasmejava. Otišli su Prince, David Bowie, ali nam se vratio Bogoljub Karić. Tako je. On je definitivno jedan od favorita. On ima šta da slavi i čemu da se raduje i zašto da peva. Evo, nakon 10 godina i koliko više, mislim da je Pravda napokon pobedila. I vi da ste neka emisija, sad bi bili na dočeku tamo na trgu, a ne se tu zafrkavali s nama. Ali vidim da svaki ima svoje prioritete. Naravno. E, ali definitivno, iako je Karić ima najviše argumenata za slavlje i za pjesmu, ja mislim da je bez daljnjeg pobjednik Dodik. Jer takva emotivnost, evo ja kao muzičarka, takvu dozu emotivnosti u glasu i interpretaciji je jako teško doseći. A osim toga, gospodin Dodik ima takvu publiku, takvu zaljubljenu publiku kakvu, ja mislim, i Čola nema za valentinovski koncert u Areni. Tako da, svaka mu čast. Dakle, ne može nam niko ništa, može samo Hare Krishna. Sljedeću kategoriju najavit ću jednom tradicionalnom novogodišnjom, ako dozvoliš, selfarom, sa našom dragom Idom. Ajde. Evo je. Evo je, može. Novi Srbin u mom životu. Ida, spremna? Reci, Vučić! Kesić! Najbolja fotografija! Najbolja fotografija. Mrkonjić i Bekuta. Seks, laži i video trake. Pada kiša, pada. Gore, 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 gore. Ne. E, tako, tako, tako. Aleksandar Vučić, kratki rezovi. Samo dovodite ove mašine, ove Panasonic. Rekao sam ovom mom snimatelju da mora da zameni kameru Sonyjevu za Panasonic. Grupa građana, paranoja u magazinu IN. Često se kaže da je lepota u oku posmatrača, a još češće da oko trpi sve. Kako bi ti ocenila predloge u ovoj kategoriji? Pa jako mi je simpatična ona prva starija gospođa i ona njen suprug. Ne znam to je sredovečna gospođa. U najboljim godinama, da. Odmah sam ih zapratila na Instagramu. I predsvali suprug. A nije ni suprug, oni su momak i devojka. Pa da, oni su, da. U divljem braku. Oni su mi jako simpa, njih sam odmah zapratila. Onako inspirativni su da ljudi u zlatnim godinama tako se vole, podržavaju. Ali definitivno mislim da je na mene najveći utisak ostavio ovaj zadnji video, ovaj Didu Le. Didu Le? Didu da, Didu da. Mislim, ja kad sam došla u Srbiju, ja sam odmah nekako provala da tu postoje dvije Srbije koje su totalno dvije odvojene neke virtualne stvarnosti. Ono, jedna je, recimo to tako, neka rock'n'roll Srbija. Dobro. Gdje ljudi kopaju po kontejnerima, gdje se djeca liječe putem SMS poruka i gdje je stvarno sve divlje, onako, real stuff. I druga Srbija koja je totalno odvojena, ono kao da 2 kilometra iznad nas hodaju i nemaju nikakve veze u toj svojoj virtualnoj stvarnosti. To je takozvana pinkoidna Srbija, silikona, glamura, mutnih poslova, stanova u Bugarskoj i da se oni svi skupa lijepo druže, stave prst u uho i pjevaju Didu Le, Didu La, da, i sem je. Kad pogleda ovako malo dolje odvratno, ali ne znam, ja sam shvatila da ljudi trebaju imati uvijek na pameti da kad izaberu te programe, tu muziku, kad su u tom nekakvom miljeu, a pogotovo kada glasaju na izborima za takve osobe, da moraju snositi posljedice. Posle Didu Le nema kajanja. Posle Didu Le nema kajanja. To ste vi, znači, odgovorni. Ja, iako sam već dvoje djece rodila, ja još pravo glasa nemam, a nakon ove misli vratno neću nikad nije. I definitivno nećeš imati, tako je. Stara kineska poslovica kaže, nema bolje produkcije od koprodukcije. Baš tako kaže stara kineska poslovica. Saradnja srpske i hrvatske strane iznedrila je neke od najupečatljivijih filmskih scena protekle godine. Naša sljedeća kategorija, film van srpskog govornog područja. Ali u govornom području Velike Srbije. Bože zdravlje jednog dana. Film van srpskog govornog područja. Aleksandar i Kolinda. Most na reci Kaj.
Čokolinda Grabar Kitarović. Kolinda i fabrika čokolade. I to se neće ponoviti, a onim roditeljima koji su dobili te čokoladice ispričat ćemo se i poslat ćemo hrvatske proizvode. Zoran Milanović za šaku glasova. To je šaka jada, nažalost šaka jada koja već 150 godina ne zna bi li išli u Makedoniju, Vojvodinu, Bosnu, Hrvatsku, Bugarsku, nema ih 10 miliona i želi biti gospodari pomalo kraja. Ida, kako si ti doživjela ovaj divan susret na mostu, mostu na reci Kaj? Pa emotivno i dirljivo to bilo. Baš kao ono dvoje mladih koji se već dugo ono dopisuju preko Facebooka i onda su napokon odlučili. Da. Ali eto, ako malo više pratiš, onda vidiš da to zapravo nema blagoslova roditelja, tako da je to samo jedna predstava za javnost koja će se vrlo brzo... Ja mislim, meni su oni uvjerljivi ko... Kako se zove one vaš? Milan Stanković i njegov brak, otprilike njihova ljubav mi je tako nekako Meni je tako bilo žao kad su Milan i Rada se rastali. Da, i meni kad su Kolinda i Vučić. Ali ovaj susret na mostu deluje jako emotivno. Da li je tebi u tom trenutku delovalo da će zaista Harry i Sally živjeti srećno do kraja života? Pa ja sam se toplo tome nadala, ali eto, ponovno su nam zarili u leđa. Sve više hrvatske dece dolazi u kontakt sa srpskim čokoladicama. Nažalost, najčešće je to samo početak. Prelazi se na sve teže i teže slatkiše, napolitanke, bombonjere, čak čokoladne torte. Predsjednica Hrvatske pokušala je da iščupa hrvatsku mladež iz kandži srpskih slatkiša i zbog toga je mnogi osuđuju. Otkud to nerazumevanje? Pa možeš se ti smijati, ali čuje, to ti je tako preko, ono, ljubav ide kroz želuda. Znači, prvo dobiš srpske čokolade, pa onda leskovački voz, koji se inače, znaš kako se kod nas zove u Hrvatskoj leskovački kako? Voz? Maksimirski niz, tako piše u restoranu. Ja sam pronašla. Ovo je da malo ajvara, kajmaka i mic po mic, eto ti nogma Nove Jugoslavije, tako da treba malo pripaziti. A i ti si mi sumnjiv nakon onih bajadera hrvatskih koje si ove progutao, malo si mi već Zoran Kijesić. Ubacujem joj gde treba i gde ne treba. E, a s obzirom da vidim da ti voliš te hrvatske zarobljenike, da voliš ih degustirat, ja sam ti donijela jedan poklon. O, molim vas. Evo vidiš, nije ta torba bez vrage. Pa šta je? S obzirom da nam vi stalno uvaljujete vašu seku i ostale folkere, ja sam donijela bracu pravog hrvatskog. Bratislav Gašić, braco. Evo, braco. Hvala. Evo i jedan hrvatski vide, zove te Deda Mraz, ali mi naravno koji nismo pagani, kao vi znamo da je Djed Božićnjak. Djed Božićnjak. Hvala, draga. Dame i gospodo, lepo ju je slušati i još lepše gledati. Ida Prester, molim vas. A sada, dame i gospodo, neko koga baš i nije lepo ni slušati ni gledati, ali šta da radimo, njega guraju ovi od gore. Reporterski lobi. Naš reporter je na beogradskim ulicama, pa Ivane, kakva je atmosfera, da li je slavlje već počelo? Tako je, Zorane, evo me u centru grada koji je prepun turista koji su iz svih krajeva sveta pohrlili u srpsku prestonicu da uživaju malo u čarima domaće muzike, ali... Dosta sad o njima. Doček odavno nije doček. Na doček se ne dolazi zbog dočeka, jer znamo svi zašto smo tu. Pa zbog piva. A kad kažem pivo, naravno, mislim na Laško. Ivane, u redu, ali molim te, reci nam ono zbog čega smo te tamo i poslali. Doček! Da li je počeo muzički program, da li je vatromet tu, da li je sve spremno za najluđu noć? Naravno, Zorane, da je sve spremno. Od muzičara tu su nam Bajaga, Brega, Loša... E, kad već pominjem Lošu, ne znam da li si upoznat sa jednom interesantnom činjenicom, a to je da Loša već duži niz godina unazad živi u Sloveniji. Ha, i gledaj slučajnosti, pa iz Slovenije nam dolazi ovo dobro poznato pivo, Laško. Ivane, izvini, ali moram da primetim da jako malo pričaš o dočeku, a da sve vreme kao da reklamiraš. Ja ne znam, stvarno, mislim, ova naša saradnja s tobom, ne znam da li možemo više ovako. Kako ćemo? Šta da radimo? Ha, Zorane, svašta s tobom. Po ovom pivu i ne treba reklama. Pitaš kako ćemo? Kako ćemo? Po Laško ćemo! Srećna Nova godina! Režija, isecite ga. Dakle, pišem prvu novogodišnju rezoluciju pod hitno novi reporter. Dami i gospodo, po prvi put u našoj emisiji, a nadamo se ne i poslednji, u zavisnosti od toga kako joj se svidi večeras, Mirjana Karanović!
Dobro, svi nešto kukaju, 2016. ovakva, onakva, poumiraše svi živi. Pa je li bilo nešto dobro prošle godine? Meni je bilo divno prošle godine. Dobro. Ja sam, moj utisak je ovako, larpur lart. Dobro. Nemam nikakve veze sa ovim aktuelnim domaćim zbivanjima. Ja sam putovala puno i za mene to bio utisak. Dobro. To aerodromi i to sve. Avioni i to. Baš sam... Pišem, dakle, vazduplohovi. Vazduplohovi. Glavne uloge su glavne uloge, ali svi znamo da su epizodne uloge te koje oplemene svaki film. Da. Neke oplemene, a neke da. Baš i ne. Yes. Mi gledamo upravo takve epizodne uloge, ove koje baš i ne. Epizodna uloga. Zoran Đorđević. Moje pesme, moji snovi. Pa evo za sve dame jedna pesma. Zove se Van domaše. Zazrnilo praskozor je u tvojim očima, strah postaje prah pod tvojim dlanom, dok rasvit jezikom palaca po oknima, ogledan drhtim pred novim danom. Velimir Ilić, lika izuzetnih polu-džentlmena. Ja vas sad pitam, jeste kampanji sad... danas u Valjevu, privatnim kolima, vladinim... Pa danas ili... sam u polu kampanji. Boris Tadić i gospođa, artisti i modeli. Čedomir Jovanović, Čeda, First Blood. Po reakciji, čini mi se da se lomiš između Borisa Tadića i gospođe i Čede Drvoseče. Možda Boris. Mislim, on je uprkos tome što je, što mu je kadar ukrala ta... Gospođa? Glavna glumica, ona je tu sad glavna. A on je u pozadini zapravo, pri, mislim, tim svojim odnosom. Jer to je važno, kad glavni glumac ima neku radnju, da ti zapravo jednim energijom nekom svojom privučeš ovaj, publiku da gleda u tebe. Tako da, to je to. Ajde, kad si već pomenula Borisa, a slabo ga nešto imamo u ovim predlozima, a i u našim životima posljednjih godina, da li može neko ko nije više u glavnoj ulozi ponovo da se vrati u glavnu ulozi? Ne daj Bož. Ne. Ne. Sljedeću kategoriju najavit ćemo jednim citatom Ivana Tasovca, čovjeka koji je sinonim za ovu vrstu filma. Eto. Nemi film. Miroslav Čučković. Zavera ćutanja. Verujte mi da mogu duže da izdržim od vas. Aleksandar Vučić i Marko Đurić, odavde do večnosti. Je izuzetno sposoban i darovit mladi političar. Boris Tadić, nemoj reći mami, u Riku smo sami. Možda neki komentar? Nemam sve, jasno. Miro, da li je sve jasno? Ko od ovih kandidata najbolje ćuti? Gospodin premijer, to je to njegovo ćutanje, to je, znate, da neko toliko na sceni ima pauzu, to mogu samo veliki glumci da izdrže. I da mu nije neprijatno zbog toga. I da drži zapravo to, ta pauza, to je teško, to se malo ko usudi na tu pauzu. A opet, znate, Boris je, Tadić je odabrao, znate, on, ne samo da tu sad malo ima dve, tri reči, ali to je ko da je nemi film. To da glođe onu, one naočare. To je znači i radnja neka. Znači, on je osmislio neku radnju, jel? Ali ipak moj glas ide, kako se zove ona iza njega? Ne, ne. Ivan Čučković. Ne, ne, ovaj. Đurić, Marko Đurić. Đurić, da. On je tu žrtva premijerovog čutanja. Da, čutanja. Zato što nismo videli početak. Tu je on počeo da priča o ovom Đuriću i onda je pauza. I onda je bilo ovaj tamo, on se čeka šta će ovaj da kaže. Šta će da usledi? Jel? I to je isto ozbiljno. Mislim, znate, na sceni slušati nekoga, a ovaj pravi pauza, to je stvarno, mislim, za mene to možda ipak
najbolje. Šta je potrebno za veliki filmski spektakl? Ogromni budžet, produkcija, stotine statista, slon, bijela, dronovi. Ali šta je potrebno za politički spektakl? Par metara crvene trake, jedne makaze, TV ekipa i svečano otvaranje može da počne. Filmski spektakl. Autoput Ljig-Preljina po Besneli Max. Kako je lep ceo takovski kraj. Korićenje reka je divno rađeno. Semafori u Kraljevu. Vatrene ulice. Novi semafor danas su svečano u rad pustili gradonačelnik Kraljeva i predstavnici Saveta za bezbednost saobraćaja. Ograda Doma vojske. Ograde okruga Novo Sad. Miro, jesu vam draže ove malo veće produkcije poput otvaranja autoputa Ljig-Preljina ili ova niskobudžetna, ali šarmantna ostvarenja semafora u Kraljevu ili ograde u Novom Sadu? Da. Ali slušajte, ovde je Pobesneli Max izvan svake kategorije. Dobro. Sljedeća kategorija je bukvalno da poludiš. Čak i onaj ko do sad nije pijan, od ove kategorije će malo da mu se zamanta. Triler. Nebojša Stefanović. Blistavi um. Neka lica sa nekim prostorima, neka lica smo povezali sa nekim predmetima, neka lica smo povezali sa drugim licima koje su bile umešane u takva dela, ali kad bih vam rekao ko, gde, šta i kako, ja bih upozorio šta znam. Aleksandar Vulin, 97 malih crnaca. 97 ubica su se našli 50 metara od kuće predsjednika vlade. Dragan J. Vučićević, sudnji dan. Treba napraviti haos u Srbiji. Mi imamo iz svih oružja najprljaviju moguću kampanju protiv premijera Vučića. Aleksandar Martinović, čovek koji je premalo znao. Došlo se do zaključka da je homoseksualnost normalna i pozitivna varijacija ljudske seksualnosti. Poslanič. A čega se sti... Ne mogu to da dozvolim. Poslanič, razumeli smo. Ne mogu. Da li razumem? Ana je tu. Ana je tu. Primetili. Nemojte nešto. Težak izbor. Težak izbor ove godine. Jaka produkcija trilera. Šta biste vi izdvojili sa ove liste? S obzirom da sam ja gledala, ovde ste dali samo insert, ja sam gledala celokupne ostvarenja. To bi svima preporučila da pogledate. Ima to na YouTube-u. Ovaj sudnji dan. Vučićević. Da. Slušajte. Tu imate, znate, to, patka. Patka u Beogradu, patka u Brazilu. A da li je to slučajno? Cija koja je poslala patku u Sao Paulo i poslala patku ovde u Beograd. I to je sad, mislim, tu mi je najveća tenzija. Mislim, najintrigantnija je to priča. Ovo je malo, jel? Dame i gospodo, veliko hvala i veliki aplauz za Mirjanu Miru Karanović. Hvala, Miro! A sada, dame i gospodo, osoba koja likove, radnju i zaplet ima u malom prstu. Možda ona zna ko je ubica Uđerica. Dame i gospodo, Biljana Srbljanović! Ćao, Biljana, dobrodošla. E, da počnemo. Ti ćeš 2016. pamtiti po? Ja ću 2016. pamtiti po smrti. Moram da kažem. I onda to jedno ovako kontrira Miri, pošto si Miri ponudio, a i ostalim analitičarkama, sve ove neke fine kategorije, pa ne znam, ljubavne, pa muzičke, pa najljepši poljupci, pa mislim, ima izazove migracije, polivanju kiseline i tako dalje. A meni si ostavio ovo nešto na kraju, tako da bih morala da kažem da ono po smrti, onako, nekako, i to je možda i najljepša stvar koja nam se dogodila u 2016. Lepo, optimistički, ovako malo da probijemo led. Da. Hvala, Biljo. Kategorija broj 12. Često čujemo kako političari ništa drugo ne rade nego samo pričaju u prazno. Evo kako to izgleda kada pređu sa reči na dela. Kada stvarno uzmu nešto rukama da urade. Ili nogama ili šta već kod ova tipa udri. Akcioni film. Dragan Šutanovac. Velika gužva u Đeramskoj četvrti. U redu, u redu.
Boško Obradović, bekstvo iz Šorika. Skupština Šapca, šabački masakr glasačkom kutijom. Tužba Stefanovića protiv Nina i transparente cepaju, zar ne? Biljana, da li voliš dobru akcijalnu scenu i nalaziš li je u nekom od ovih predloga? Ovo nije baš sasvim akcija, ovo je više nekako na granici ono nekog kao snaf filmova da ostane u ovoj temi smrti. I to ta neka vrsta huliganizma koja vodi totalnoj destrukciji i tako dalje. Onu gospođu je nepravedno zapostavljena iz prvog predloga, ona što daje taj zvučnu kulisu onom napadu na Đermu, ona što je posle postala zvezda Pinka, tako je, da, svedokinja, da, ona fina gospođa. I mislim da bi ona bila zanimljiva za ovu sporednu ulogu, nju ste se zaboravili, moram da istaknem. Ali meni se od ovih ponuđenih najviše sviđa Debežite. Jer imam nekako tako emotivnu sam vezana za tu situaciju, pošto je taj Boško Obradović sa svojom tom istom ekipom Debežite nekoliko puta prekidao tribine Peščanika na kojima sam ja učestvovala, a jednom je, Boga mi, bio istran, jer sam ga ja najurila napolje. Opa! I onda bi mogla da dam ja ovima iz Rika malo neke časove, da kad krene Boško to, kako se to izvodi, ima i na YouTube-u da pogledaju, da vidi kako lete napolje iz sale. Vrlo jednostavno. Tako da, Debežite, vrlo je sa Vladim. Koji je vaš najveći strah? Moj je ovaj. Šta? I vaš? Razumem vas. Ali često se plašimo i stvari koje nisu Radulović. Stvari koje su Ljajić, Krkobabić i onaj iz Rika. Ovo su njihove strašne priče. Horor. Rasim Ljajić. Kad budem Rasim i Beo. Prvi dan su pustili da sam umro. Ljudi me zovu, plaću, ja sam živ, zdrav, stavio. Milan Krkobabić. Poštar uvek zvoni nikad. Zaboravite priču o penzijama. Džaba ćete čekati poštar. Dejan Đurđević. Paklene kutije. Stvorili su paklenu atmosferu za ove izbore. Nedelja, to je najpakleniji izborni dan u mojoj karijeri. Biljana, šta ti je ovdje najstrašnije i zašto baš Krkobabić? I zašto baš Radulović? Moram da kažem da je tu on stvarno nepravedno za mene. Maren, moramo da istaknemo njegovu kandidaturu. To što je u poslednjem trenutku letao na kraju godine Saša Radulović. Mislim da je to ipak se ističe kao kategorija za sebe i da zaslužuje posebnu nagradu. Jer, mislim, ja sam prošli put, na primjer, tako uplašila tipa kad Norman Bates prilazi zavesi u kupatilu ili kao izdaje ključ u motelu. I u stvari najveći strah koji me hvata od toga svega je što je to izgleda jedina opcija koja nam preostaje. A sada je vreme da vaše najmlađe pošaljete na spavanje. Ajde, deco, ljubivoščika Zoki, ovo što sledi nije za vaše male i nevine oči i uši. Dragi tate i mame, dragi moji seksovani, udobno ga, udobno se smestite, jer evo kategorije... A nova godina, šta? Pa na mene, erotski film. Erotski film. Saša Mirković, Zlatna muda. I mislim da niko nema šanse od ove malobrojne opozicije, ukoliko, pa po srpski hoću da kažem, nema muda. Dušan Bajatović, Lepota poroka. Dobro, ja nisam u braku, ali imam sina. Bro, odlično, mora više deca. Pa evo sad ću da poradim na tome, samo moram da obavezim. Ivica Dačić, Izgubljeni u prevodu. Ketrin nešto kaže, moramo zbog faka i tako. Ja kažem, slušaj, Ketrin, nama je fak every day, neko s faka. Biljana, da li bi na predsjedničkim izborima glasala za Sašu Mirkovića zbog njegovih kvaliteta? Ja mislim da, to ipak mislim da ide u neku kategoriju u meni po restoranima po provinciji, ono gde se služi ta vrsta. Ali opet si izbacio jednog vrlo važnog. Ima bre kategoriju, u ovu kategoriju mora ti spadne i Vuk Jeremić. I to ona neka autoerotska, znaš, onaj san o tome da je posle predsednika sveta mogao bude direktor svemira. I kako je on uopšte verovao u to i kako je on maštao o sebi i kako se on tako u tome gicao i
vrlo se dobro snalazio. To je jedna vrlo ovako, kako kažem, kategorija koja itekako spada u jednu vrstu zadovoljavanja samo. Mogla je da ti bude ovde, na primer, da, na koji se dodiruje. Da. Ali ovaj, u ovome mi se čini, pošto ja ovaj, imam veliko nepoštovanje za ovoga Ivicu Dačića na raznim planovima i kategorijama i u raznim decenijama, a pošto svi znamo da sam ja ovde podržavala LGBT prava i tako dalje, ja mislim da bih ipak izdvojila njega, jer ti shvataš taj čovek koferče kome sve mora da se sagne u životu da bi i dalje bio na nekoj vrsti vlasti, te u tom smislu bih izdvojila njega ipak u ovoj kategoriji kao pobednika. Lepo, emotivno. I evo nam, dame i gospodo, i poslednje kategorije za večeras. Oštra konkurencija u borbi za zlatnu šolju. Nominovani su Aleksandar Vučić. Vučić. Pa, Aleksandar Vučić. Glavna uloga. Aleksandar Vučić. Mlad i zdrav kao ruža. Ništa ne krijem. Čist kao suze i kao sunce i zato smijem svakome da kažem što mislim. Aleksandar Vučić. Ko to tamo viče? Koga izdržate pa 50 miliona evra, već? Koga, bre, 50 miliona evra nema deficit Srbije? Aleksandar Vučić. Top Gun. Biće naši za 3 meseca. Za 3 meseca su ovi migovi u Srbiji. Pogledajte ih. Sad odavde ne bih ceo dan izlazio. Aleksandar Vučić, Cry Baby. Rekao sam malo pre Nebojši da... Gotovo da sam zaplakao kada sam počeo da dobijem rezultate. Aleksandar Vučić, Američka pita. I'm not a Superman, we didn't make any mistakes. I didn't. A lot, and not ashamed to say that. Zahvalan glumac. Snalazi se u raznim žanrovima, velika moć transformacije. Ipak, koje uloge mu po tvojom mišljenju najbolje leže? Sve. I to je jedan vrlo nezahvalan izbor što se mene tiče. Prosto ne bih znala zašto da se opredelim, jer nekako leži mu i da je potrešen, i da je autoritaran, i da je sajko, i da plače, i da se raduje kao malo dete. Možda bih vidiš možda da glumi na stranim jezicima, na to može retko, rade šerbeđe ili tako. Ezgar ide u Ameriku, da. Sva, sve može. Ovo možda ovo oko Top Gana, to možda. Pošto sam ja, mislim, od ove, što kaže ide Rock and Roll Srbije, ja mislim jedina od retkih što je protiv i NATO. I te, ta kupovina bi raspustila vojsku uopšte, generalno. I ta kupovina aviona i to sve mi neopisivo ide na sve organe u svim kategorijama ovim spomenutim. Ali taj trenutak u kojem kaže kako se osjeća kao jedno malo dete, tako kao izgubljen. Ja sam se tako, na primjer, osjećala da znam kad sam prvi put ušla u Narodnu biblioteku u Francuskoj, ono je Rišilje, pa gledaš ono, ono ludilo. Ili kad sam videla cipelarnik Jelene Karajuše, to ono. Ne bi izlazila uopšte, dakle. Ovo. Da, da, ja to mogu da shvatim. Ili ko penzioner u Mesari, recimo. Na primjer, da. Ne, ili ko tog pašteta. Dami gospodo, Biljana Srbljanović. U nastavku emisije gledat ćete, neću da vam kažem, zato što je iznenađenje, ali bit će super. Valjda, ako dobro otpevam, ups, izlete mi. Nema veze, reklame! Dragi prijatelji, privodimo kraju i ovu godinu i ovu epizodu. Da su nam, kada smo počinjali, rekli proslavit ćete vi i 100. epizodu jednog dana, mi bismo im rekli budale! A da su nam rekli da će 100. epizoda pasti baš na novu godinu, mi bismo im rekli budale, budale! Ipak, čuda se dešavaju. Ovo je jedno od onih večeri koje ćemo pamtiti čitavog života. Već 100 puta nam poklanjate vaše poverenje, vašu pažnju i vašu ljubav. I zato večeras nemamo goste. Želim da se zahvalim pesmom koju ću potpuno samo otpevati. Znam da će vam to biti najlepši poklon. Ne, stvarno, bit će vam najlepši poklon. E, ajde umuknite, gledaoci, poklonu se u zube ne gleda. Nezahvalne barabe.
Nije laka sudba naša, poznati smo, ali džaba. Kad nas evo već 100 puta u rupu tera ta baraba. Šta je bre ovo? Ko je ovo? Šta bre šta je? Tu se slikaš, pa odelo, pa kravata. A slavni u mrklom mraku čekaju već pola sata. Izvinite, koji slavni? U čemu je reč? Glumci bre iz ateljea, u skeču smo tvome bili. Nit dobismo honorara, nit smo jeli, nit smo pili. Ja, Sofija Juričan i Rada Nikolić, ja njih znam. Budala. Koja ljudi to budala goste još u rupi čuva? E, zapamti kad je došla ovde slavna zemlja gruva. Jao, i Konstrakta je tu. Ćao. I Milovan. Ćao, Milovane. Zajedno smo tamo sami, čekamo u mrkloj tami da nas ovaj ovde vo pozove u svoj šoo. Jao, Marcelo je došao! Ej! Imaj crno veru! Čekaju me daske koje život znače, a ne da mi ovaj ovde po živcima skače. Ko? Jao, Kaja Žutić, obožavam Kaja Žutić! Jasno, obožavam Kaja Žutić! Baš je ovaj vojitelj totalna gnjavaža, ali srećom tu je stigao i inspektor Blaža. E, samo si mi još ti falio! Emisiju, ovu vašu, ja pažljivo pratim svaku. Al mante me ove rupe, ne ostajem ja u mraku. A? Čekaj, pa nemoguće. Pa ovo, ovaj radi ovo vreme, nije... On uvek radi. Jaaa! To je nisko! A kad si nas već poređo kao da je proba hora, daj svečanu neku pesmu da pevamo do izbora. Miško! Ima pesma, gosti dragi. Hvala svima po 100 puta. I vi ovde, i vi tamo, ajmo ekipo. Svi smo 24 minuta. Krajem svake godine, vreme je za emotivne momente. Nekoliko poznatih, svako od nas peva bar po jedan stih. I dok ona iskroz na kraju red svoj sačeka, prva strofa ove pesme već je gotova. Uz ovakvu pesmu treba uvek neku decu dovesti. Deci daš balone i uvek će se ona lepo provesti. Ljubav, zdravlje, sreća, radost sad se pominju. U refrenu svi se dišu skupa. Ispod svakog mogućega prosjeka. Baš nam dobro ide ako slušaš onog jednog čoveka. I pred refren optimizam nek nas prezira.